Sam Petrović Josip, koji je jedared umro, ne klinička smrt, nego redovna smrt, ali hvala doktorima što su me stavili u struju, bio 3 mjeseca, desna noga izgorena i posle sam dobio vidizam, novo rođenje, to jest vaskrso sam ponovo. A koliko škole imam ja, da imam 10 škole, ja bi 9 prodao, jedno bi ostavio za stan. Neispravno govorite ni srpski, ne znate ni srpski. Rešite za ove našu decu koja ostane posle nas, jer sam ja vidovnjak, prorok, bioenergije i 89. godine sve sam rekao do danas šta će biti i sve je tako, ko će napasti, kako je. Rekao sam još, ako pošme u Bosnu, mesa će biti dosta, samo će faliti kupus. Međutim, desilo se i redom sve. Budite dobri, rešavajte glasanje, složimo se ko bratski, nemojte gledati nacionalno manjine, jer nije ciganin cigajne. Javot, to izbrišite, jer smo svi braća, čovjek od čovjeka je posto. Zapamtite dobro, gospodo, nije gospodo. Nije, gospodo, ako sutra bude drugo zvanje, što će biti sranje, da mi idemo to stazom takvom zvanjem, ne. Ne, nemojte se svađati preko TV da narod gleda koji je pametniji od vas. Stavite tog predsjednika, jer ne radite dobro. Prvo gradite, onda sirotinja ostaje gladna, žedna. Prvo treba dati narodu šta? Standardni život poboljšajte, narod ako je zadovoljan, iće u prvu liniju, branit će ovu sadašnju, što će se zvati neka savezna država. Inače, ako vi prvo gradite kule, gradim kulu, a kamena nemam, onda ste propali zajedno sa mnom. Zovem se, nazivam se, ime, prezime, Petrović Josip, je... stručnjak, diplomirao, doktorirao muziku, 40 jezika govorim, svirao sam i u inostranstvu, vidio sam šta znači čovjek i ne čovjek. Molim vas lepo, podignite samo standard, zadovoljite, poslušajte mene, šta ja govorim. Jer, ako ne zadovoljavate naroda, masu, šta će predsjednik u praznoj prostoriji ili u prazni vazduh? On nije predsjednik, on je samo jedna osoba. Nema kome da vodi računa o kome. Ovako neće biti ko da glasa ako ne date standardno. Šta je standardno? Nemojte ubaciti i drugi predmete u standard. Vi znate šta je pravi standard? Novac, hrana, zadovoljstvo, čovečanstvo, onda imate odbranu u prvu liniju, kao što su išli i moji sinovi. Nemojte, jer će biti revolucija ponovo i ponovo ćemo biti bombardovani. Birajte predsjednika, nemojte se svađati, kao, oprostite što to kažem, kao čergaški cigajne. Javolt! Sprehendajć! Gut grosenher! Понимаешь по-русски? Так по-дужне. Не понимаешь ничего. Нет хорошо. Нет хорошо работать. Нет хорошо. Не добро нам его. Ну и будь все румуняще. Ворбеште. Фала лепо, опростите ми, что кажем. А, за деньги чего смерть. Нисте добро вводили истрагу. Кад е сателитным камионом гуру Джинджича са лимузином. Uhapsite državnog tužilca koji ispituje, oprostite mi, pošto jako sam pravilan čovjek, nisam protiv države, protiv zajednici sam, protiv sloge, protiv dobrog života. Pazite koga izaberete za predsjednika, da ne gradi najprije kule i gradovi i da ne bude zlatan novac u Srbiju. 8 grama, 1 zlatnik, 1 dinar, a da ostanete beogradski pašaluk.
A jedno što niste znali, Kosovo polje prvi stanovnik je bio Rom iz Indije, iz dela Indosa, iz glavnog grada Pendjape pre 12.000 godina sa splavovima. Mi smo došli u Kosovo dok je bilo ovo prazna prostorija. Onda tek su došli Srbi ili Serbi iz Vizantije, a u Vizantiju iz severne Indije. Mi smo braća, mi smo srodstvo. Najlepše hvala od ovoga razgovora, nešto uzimajte sebi, pa kalkulirajte psiholozi i čak ako se pravite toliko pametni, pa vi i ja ako vas zadovoljim sa parama i sa standardama, kad vi, jel, pazite, sit gladnom čovjeku ne veruje. Hvala lepo, stanujem Mohačka ulica. U Suboticu, broj 17, uvek posle podne sam kući, penzija mi nije invalidska, nije ni 4.000 dinara. Nepravilno radite, nemojte graditi bez veze zgrade Beograd, jer će pasti Beograd. To nije pretnja, to je jedan savjet. Nemojte to uraditi da se Vojvodina odvoji od vas, a da morate klekniti Vojvodinu za pšenicu i za hleba. Hvala lepo sa poštovanje, birajte bratstvo i jedinstvo i nemojte sirotog čoveka nazvati gospodine. Od kad se nazivamo gospodine, postali smo prostijaci. Hvala lepo sa poštovanjem. Dobro. Učite i da ne budite, nego da budemo složni. Sloga gradi kuću, a nesloga ruši državu. Skotopolu, starijem vodniku prve klase koji me nazvao legenda. I jedni Mađaru rekao da se uhapsi istražni sudija od teretnog kamiona. Ako njega uhapsite, to je broj jedan lanac. On će izdati sve tačno koje je ubio Đinđića. Njega treba... Što ga je pustio kao nekrivca od teretnog kamiona? Hvala.